Ugovor o radu dobilo je 10 osoba kod kojih je regulisan radnopravni status posle nadzora inspekcije rada u minula tri meseca. U ovom periodu registrovane su dve teške povrede na radu. Inspekcija rada je tokom kontrola podnela 23 prekršajne prijave. Sanitarni inspektori izdali su šest prekršajnih naloga. Tokom kontrole u gostiteljskim objektima duža autoputa uzeto je 12 briseva ruku zaposlenih i 48 briseva sa radnih površina i opreme, od kojih su tri bila neispravna. Fizičkim licima izdata su 32 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka bog ne odazivanja obaveznoj vakcinaciji dece Dva zahteva za pokretanje prekršenog postupka podneli su zdravstveni inspektori u minula tri meseca. Ova inspekcija realizovala je ukupno 34 nadzora i dve službene savetodavne posete s ciljem kontrole primene propisa iz oblasti zdravstvene zaštite. Bilo je i devet nadzora inspektora po predstavkama građana. Naložena je 31 mera za otklanjanje nezakonitosti. Aktivnosti su bile usmerene i na preventivno delovanje. Prevencija je bila u fokusu i veterinarski sportskim inspektorima u područjima u Pirotskom okrugu u kojima je i dalje na snazi rešenje o proglašenju zaraženim od afričke kuge svinja kod divljih svinja u minula tri meseca nije bilo slučajeva ove bolesti. Veterinarski inspektori kontrolisali su i rad klanica. Inspekcija je bilo i u mlekarama, objektima prerade mesa i ribe u okrugu. Podneto je 45 zahteva za pokretanje prekršenog postupka u poslednja tri meseca. Jednu prijavu podneli su inspektori za zaštitu životne sredine Prekašajnom sudu u Zaječaru, a jedna je procesuirana u Privrednom sudu u Beogradu. Ova inspekcija imala je 22 vanredna nadzora u trećem kvartalu. Šumarsko lovni inspektori oduzeli su 110 kubnih metara ogrevnog drveta, podneta su za 22 zahteva za pokretanje prekašajnog postupka zbog bespravne seče i prometa posečenog drveta. Za prekašaj na osnovu zakona o prevozu putnika i tereta, republički inspektori za drumski saobraćaj saobraćaj izdali su 92 prekašajna naloga ukupne vrednosti 2 miliona 970 hiljada dinara. Ovi inspektori su u prethodna tri meseca realizovali nadzore u nekoliko krajeva Srbije. Izrečene su i tri mere oduzimanja saobraćajne dozvole i tablica u trajanju od pet dana. Pokrenuta tri prekašajna postupka zbog javnog prevoza putnika koje nije bilo u skladu sa zakonom. Da li je u skladu poslovanje sa zakonom i oprema propisanih standarda, kontrolisali su i tržišni inspektori. Između ostalog legalnost softvera kod knjigovostvenih agencija, kao i usaglašenost proizvoda sa propisima i standardima, kontrolisanje i promet robe na pijačnim tezgama, prometne kretnina, ali i privremeno odjavljeni subjekti iz Agencije za privredne registre. Rešavane su i prijave građana. Po prijavama građana, turistička inspekcija je izdala pet naloga za vanredni nadzor. U minula tri meseca turistički inspektori bili su u tri savetodavne posete. Dostavili su i dve preporuke za otklanjanje nepravilnosti. Podneto je 12 zahteva za pokretanje prekršenog postupka. Dve prekršene prijave podnela je vodna inspekcija u minula tri meseca. Kontrolisano je uređenje vodotokova, zaštita od štetnog dejstva vode i ostalo. Bilo je 18 vanrednih nadzora i 26 nenajavljenih koje je realizovala ova inspekcija u trećem kvartalu ove godine.